Sad skoro, najskorije, pošto delta uzao sam Porschea, krenuo sam dosta da zarađujem od YouTube-a i baš dobro, na sva vrata već si 6 puta rekao da si uzao Porschea. To si ti rekao! To si ti rekao! Svi moraju znati. Ali... Ne, baš sam te htio pitati oko Porschea. Da, baš si s tim... Da li je to ono, nadoknađivanje kompleksa i male kite, ili je to... Ne, kita mi je ogromna, majke mi su pričali ljudi. Ili je to vrlo pametan marketinški potez, jer svi novinari na Balkanu su pisali da je jedan baka prase kupio Porsche od YouTube-anja. Svaki jaki portal je imao naslov o tome. Znači, ili si glup, ili si vrlo pametan. Sad ću ti objasnim, sad da završim ovo. Recimo to kad sam krenuo da zarađujem, uzeo kola, bla bla, i kao aj sad, hoću druga kola. I kažem, aj do kraja sljedeće godine uzijem Lamba. Mm-hmm. I dolazi drugar i kaže, druže, čuš tebe, šta pričaš, kakav Lamba, daj smiri se malo, jesi normalan. Kraju me napušao, je kao, pa što brate, Lambo malo ovo ono, si normalan, znaš, smiri se. I tu, tačno vidiš, puca ti gas, nedelju dana, Lambo, ajmo, bit će. I onda dođe neko ko je proživao taj gas i svašta nešto i dođe kaže samo smiri se i prođete. Ali ovo, ja sam pričao njemu i prijateljima najbližim, uzet ću Porschea. Zašto? Jer ja samo mogu uzem Mercedesa nekog BMW-a koji je slične te cene i da opet bude da to priča. Upadlje. Ali kad kažeš Porsche, svako ono pomisli Porsche, znaš, i klinac i stari. I sad fora, ja im kažem, kada uzem Porsche, svi novinari će da pišu o tome, pazite šta vam kažem, svi novinari će pisati o tome, svi stariji će da pričaju o tome koji nemaju veze sa YouTube-om, a će čuti da je baka prasa YouTuber uzeo Porsche. Na TV-u ću da budem i to će da podigne moju popularnost do nekih neverovatnih razmera. I oni kao, pa možda, verujte. Uzimam Porschea i kreće navala. Bam, bam, bam. Odakle Porsche? Ko je ovaj? Kako? Zašto? Ba? Mesecima mediji mi ne silaze. Ali od januara ove godine, kad je bio, to nisi čuo verovatno, bio sam u tržnom centru, napravio se haos. Došlo 10.000 klinaca, interventno dolazilo da evakuiše. I od tog trenutka mediji mene napade. I pišu svašta. Ja skapiram. Pa dobro, aj malo ja da kontrolišem te medije. I sve što sam radio od tog trenutka je bilo kontrolisanje medija i tačno sam znao šta će pišu, kad će pišu. Nemoj više davati svoje tajne jer nas gledaju. No dobro, pozdrav za medije, ono, sad ste shvatili da ste vi zapravo onaj hrča koji trči u krug za sirom.